Zdravo svima, dobrodošli u 122. izdanje emisije Megafon Music. Nadam se da smo vam nedostajali od protekle nedelje, pa sad gledajte nas dalje i ja predlažem da idemo u našu Hit 10 listu i da vidimo šta je to ove nedelje na našoj 10. poziciji. Protekle nedelje novitet, a ove nedelje na 10. poziciji Deadly Mosh, Out of the Pain. Skok sa 10. na 9. poziciju, RNDM, opcije. We'll be right back.
je lomimo ogledala. I ove nedelje na osmoj poziciji, Marcello, Laž. Ovo ja sam, iz Paraćina mali Ivan. Kažu bio sam divan klinac, nikada divalj, nikada inat. Na faksu kupovali ocene, ja štrebao, nikada kivan. Mada je zajebano toko mita, kada je taj faks medicina. Nije isto kao lažni pravnik, nije isto kao natri slikar. Malo je gore kada lekar diplomira, a ne razlikuje tkiva i živac. Kolegnica od sjera na tom je razlikovala samo gdje je pizda. Ali bio je tu jedan profa koji baš ceni ga za tako zablistaš. Svi znali tu javnu tajnu, svi znali, a niko ništa. Da mu neko ne čuva leđa, ne bi ni smeo da se tako igra. Bilo je tu i drugih. Njima draža bila je kinta, al koleginica mirno spava. Je spava na parama ipak, a onda je došla diploma. Prosječna ocena ista, meni i njoj. Međutim njoj posao, meni šipak. Njoj sreća, meni vinjak. Ona gospa, ja tripac, pa mrtav pijan. Gledam kako skalpel sija. Laž, da samo laž. Na ulicama laž, u licima laž. Na ulicama laž, u ulicima laž. Laž, sreća se predala jer lomimo ogledala za laž. Da samo laž. Samo laž. Da se ne lažemo, ništa nije problem za ribu koja nije piknula knjigu, ali ima diplomu na zidu. Sve ide od ruke kada se rašire noge. Nakon faksa ista praksa, a primila je mnoge da bi bila u prilici da se zaposli u klinici. Samo neće bilo šta, devojka ima viši cilj. Vreme je novac, ona ne bi da ga gubi jer ima sjajan prosjek i u roku završene studije. Pa nakon par funkcionera, jednog sudije i jednog konzilijuma stigla je do hirurgije. Tu je da vreme ubije i bude plaćena. Nekad se i ne pojavi, nekad bude skraćena. Ali bila je tu baš tak kad nije trebalo. Jedini hirurg u smeni, veoma sjebano. Hitan slučaj, slepo crevo. Mlad dečko, nema izbora, sad mora da uradi nešto. Sad se trudi da se seti, sad sve od sebe daje. Ali preterano džaba, neminovan je zajeb. A to nije samo zajeb, već i zločin. Jer kad hirurg zajebe stvar, neko tad počiva u miru. Laž, da samo laž. Na ulicama laž, u licima laž. Na ulicama laž, u licima laž. Laž, sreća se predala jer lomimo ogledala za laž. Da samo laž. Na ulicama laž, u licima laž. Na ulicama laž, u licima laž. Nisam ja ušao u stranku da bi mi dali deo njihovog prihoda. Ušao sam da mi više ne otimaju to što mi pripada. Ali ovdje ako si pošten, od svih stranaka skupa, pripadne ti samo jedno. Pripadne ti muka, jer ni tad mi nisu dali da radim svoj jebeni posao. Dali mi da delim letke hemijske i ostali promo. Od vrata do vrata smaram da glasaš za njih, za ološ. Pristao pošto poto, al sam pitao potom pošto. Pošto duša dušmani mani me, ja sam doktor. Ustrali ste mi ponos, bar se ne brišite mojom diplomom. Bez jedne svetle tačke kod domina duplo kolo. Imaš kradno mesto, daj meni radno stoko. Pa nije valjda rame samo za tapšanje? Ne, rekoše da je rame i za plakanje. Okej, okay. Znači sad mi se još i rugate, a? E gle, šta dobri doca bez nade sad sme? Ko furija upadam pravo kod kučke s faksa i radim šta? To meni štapić guram u grlo i kažem da kaže a? Guram drugi, guram treći, ko šalje me hipokartovično? Kome dao sam zakljetu da štitim jebeni ljudski život? Što i činim, nećeš više nikoga sjebeš u bito. Sad davit ću te stetoskopom, al nismo isto. Mi ni sad nismo isto, mi nikad nismo isto. Ti ja, mi nikad... Nismo? Okej, to nisam uradio stvarno, o tome sam samo maštao, spakovao kofer i čao. I kad me neko pita što sam zapalio u Švicu, ja mu sipam rakicu i pričam ovu priču. Laž, da samo laž, na ulicama laž, u licima laž, na ulicama laž, u licima laž, laž. Sreća se predala jer lomimo ogledala za laž, da samo laž, na ulicama laž, u licima laž, na ulicama laž. I dalje na sedmoj poziciji, Kanda Kođe Nebojša, šta je sa Tibetom?
više. I dalje na šestoj poziciji, Eva Braun, Ricochet. Euroton. Realizacija scensko-muzičkih manifestacija, iznajmljivanje ozvučenja, bina, led ekrana i stage opreme, dekorativna rasveta, ozvučenje za svečane sale. Euroton. 063 807 2271. Put your voodoo.
Kao što vidite u kadru, sa nama je Vlada Paunović, PR Doma omladine. S obzirom da se u Domu omladine dešava gomila stvari, počeo od koncerta, predstava i svog zabavnog i kulturnog programa, mi evo pitamo Vladu Paunovića šta nas to očekuje u narednom periodu u Domu omladine. Pozdrav pre svega gledaocima Megafona, verovatno, da kažem, najpopularnije videoprodukcije u užoj Srbiji. Dom omladine, znači tradicionalno nakon nečega što bismo mogli nazvati periodom otvorenih manifestacija, velikih manifestacija, pre svega mislim na Arsenal Fest, definitivno najveću muzičku manifestaciju Južno od Save i Beograda, okreće se ka nečemu što je vezano za ovaj matični prostor ovde u Branka Radičevića. U tom nekom jesenjem programu ili jesenjoj sezoni, kako se kaže, pre svega se fokusiramo na ono po čemu je Dom omladine i najprepoznatljiviji muzički program. I evo, koristim priliku odmah da najavim jako kvalitetan program u oktobru. Samo bih napravio osvrt da je već i radila Bašta, pomenuću koncert Epiloga, i mi zapravo nastavljamo već 3. oktobra Kragujevački bend koji predstavlja sada nešto što je možda, da kažem, pik u tom punk rock, u toj punk rock muzici i na širom nivou, znači Lur, ima koncert ne samo povodom novog albuma Medio Kreten, nego i za širu publiku, već su dokazali ove godine na mnogim festivalima. 6. nam u goste dolaze popularni Arkan Lili, koji su se već i potvrdili na Arsenal Festu i dokazali da, eto, i mladi bendovi mogu da sviraju nešto staro poput Talking Heads-a. Oni me, recimo, lično najviše na to posjeća, ali uglavnom također su vrlo popularni među našom glavnom ciljnom grupom. Evo bih i za 14. oktobar nešto što je takođe dosta ovde bilo ispromovisano u Domu omladine, stare saradnici na neki način, Irish Stew, koji neguju jednu sjajnu simbiozu irskog folka i roka, i nešto što će biti na neki način povezano i sa jednom drugom manifestacijom, a to je koncert poznate ska atrakcije iz Beograda, Samostalni referenti, vezano za 30. oktobar. Samostalni referenti će zapravo zatvoriti 9. izdanje Krafa, koji se organizuje, znači Milenijum organizuje u saradnji sa Domom omladine, pre svega sa dramskim studijom Doma omladine, ovde od 26. do 30. oktobra, i to će biti jedan gostujući program koji će zatvoriti ove godine najveću regionalnu smotru, znači akademskih filmova iz sa prostora bivše Jugoslavije, takmičarsku smotru koja će biti takođe interesantna kragujevačkoj publici. Da završim sa muzičkim programom, pored ovih najavljenih poznatijih imena, bit će prilično i promocija, znači, novog zvuka, mladih bendova. Dom omladine vodi računa kako kragujevačkim muzičarima, tako i onima, znači, Srbije, koji ovde uvijek imaju otvorena vrata i koji će promovisati ono što rade, pogotovo u ovom vremenu. Predlažem da nekom drugom priliku najavimo i te mlade snage. Kad smo već kod muzičkog programa, hoćemo da pomenemo i školu gitare koja uskoro počinje ovde u Domu omladine. Pa da, Dom omladine, osim samih manifestacija, po čemu je najviše poznat, zapravo ima kao svoju klasičnu delatnost edukativni rad sa mladima, i to su upravo, kao što se pomenuo, i škola rock muzike, škola moderne muzike Oktava, koja ovde radi pri Domu omladine i koja već sada kreće, znači, kako sa upisom novih članova, tako i sa svojim jako popularnim javnim časovima. Oni se ovde održavaju u domu svakog četvrtka od 21. i vrlo je bitno napomenuti, pre svega i u vašoj emisiji koja populariše rock kulturu i šire, da je to, znači, otvoreno za javnost i da nije samo, kako bih rekao, slušanje napredovanja mladih muzičara u rock muzici, nego zapravo jedan sjajan, po meni, omaž bluzu, rocku i nekim proverenim vrednostima muzike. Završio bih s tim da
Dom Omladine ima i jako kvalitetnu dramsku scenu koju vodi kolega Đorđe Đokić i oni su već počeli sa revijom odabranih predstava. Upis je od 3. oktobra za nove članove i znači tokom sada ove sezone ja mislim da će oni dokazati kako sa novim predstavama tako i sa gostujućim predstavama, pošto im često dolaze u gosti iz drugih gradova, da će dokazati na taj jedan statut jedne kvalitetne dramske radionice pre svega ovdje u Kragujevcu, koja je do sada osvojila brojne nagrade i priznanja. Okay, ja bih stavio blagu tačku sad na ovu priču, pošto ćemo družit ćemo se ponovo. Da pomenemo još jednom, znači sada 3. dolazi Ludak u razvoju, to jeste Zagrebački bend koji će biti ovdje u Domu omladine i naravno posle prestoji ostatak muzičkog programa koji će moći ljudi da eto pratite na servisu. Jeste, Lur, Artan Lili, Irish Stew, samostalni referenti, mislim da je to puno kvalitetnih imena za jedan novi početak, prvo za početak nove sezone u Domu omladine. Evo, pozivamo sve da dođu, dobrodošli su na naše programe. Okay, Vlado, hvala ti puno. Hvala tebi. Pad sa 3. na 5. mesto, SARS za njom. Svaki put kad se sretnem sa njom, da me spiči grom, oblije me hladan sloj za njom. Prosto se iskrivio, uvek sam se divio ulici što topi se po njom. I dalje na 4. poziciji Goblini, pozdrav suncu. Vreme je
bolje. Toliko si se dobrih riba napeco, ali ih se baš i nisi najeo. Opet si poverio granice svog srama, plaješ na nepoznate, ne bojiš se bada. Podigni glavu, sliče novi dan, reci sebi, neću da sam sam. Treba, mora da se bori, veruj u sebe, jer si najbolji. A to što si od njih drugačiji, ne znači da si i slabiji. Opet si pomerio granice svog srama, laješ na nepoznate, ne bojiš se pada. Podigni glavu, svi će novi dan, reci sebi, neću da sam. Skok sa petog na treće mesto, Raski 13, Novo jutro. A za tebe ne postojim, možda bio sam putala, jer me nisi gledala. Pogled zakovan u tebe, pravo upadam u jebe. Jer vodi glasive sada i život mi plamenila. Još jedno novo jutro je, a opet grlim tebe, sve mi od sinoć mudno je. Sutra novo jutro je. Došlo!
pad sa prve na drugu poziciju, Stereo Banana, Melem. Jasno kako ti ne dosadim, gledaš svakog jutra kako iste stvari radim. Rukama te tražim da vidim da li si u blizini, skupljaš moje sede vlasi po posteljini. Subtilno se protegneš kako samo ti umeš, ne moram ništa da ti kažem jer me sve razumeš. S tobom je svaki trenutak prime time, pristaviš za čaj, dobro jutro džara stafaraj. Nikad nisi kukala kad nije bilo para, nikad me nisi bila pitala da li te varam, jer nikad nisam prestao da ti se udvaram. Nisi me volela samo dok sam bio popularan. Tolerisala si moje fizičke nedostatke, nisam imao pločice, zujali smo zajedno kao osice iz košnice. Puštala si nokte da bi mi češkala mošnice. Boli me prostata zato što si koščata, zauzmeš ceo jastuk zato što si glavata. Budim se sa tvojom kosom oko vrata, pola veka braka puna usta tvojih dlaka. Boli me prostata zato što si koščata, mažeš mi melem napravljeno do pijata. Dok nam sa gramofona poskakuje rege, mi se gledamo čutke, maziš mi staračke pege. Zajedničke slike kažu da si najbolja riba u kraju i da te mrze komšike. Blistavim osmehom ubijaš sve brige, iritiraš udavače sa debelim slojem šminke. Zvocaš mi što jede mnogo kasno, tvrdo glav sam pa forsiram samo masno. Dok s prozora gledaš omladinu što se ljubi, maštaš da nam po treći put izađu zubi. Život sa tobom je kao konstantan haj, noću nova godina, danju 1. maj. Uparimo se u dvoje dok se razliju boje, rolažam utku u papir sa romom malo je. Nije te pokolebala čak ni moja građa pileća. Nije mi problem da sve probleme uzmem na svoja pleća, jer te nije groza da mi stiskaš bubuljice s leđa. Boli me prostata zato što si koščata, zauzmeš ceo jastuk zato što si glavata. Budim se sa tvojom kosom oko vrata, pola veka braka puna usta tvojih dlaka. Boli me prostata zato što si koščata, mažeš mi melem napravljeno do pijata. Boli me prostata zato što si koščata, zauzmeš ceo jastuk zato što si glavata. Budim se sa tvojom kosom oko vrata, pola veka braka puna usta tvojih dlaka. Boli me prostata zato što si koščata, mažeš mi melem napravljeno do pijata. Dok nam sa gramofona poskakuje rege, mi se gledamo čutke, maziš mi staračke pege. Moje ljubavi moja, dušo moja, gugutko moja, anđele moj, anđele moj, bit će ujutro, pera će stradati, naš pera će teško stradati. Retrospektiva Hit 10 liste. Na 10. poziciji Deadly Mosh, Alter the Pain. Na 9. RNDM, Opcije. Na 8. mestu Marcello, Laž. Na 7. poziciji Kanda Kođe Nebojša, Šta je to sa Tibetom. Na 6. mestu Eva Brown, Ricochet. Na 5. Sars za njom. Na 4. mestu Goblini, Pozdrav suncu. Na 3. Raski 13, Novo jutro. I na 2. mestu Stereo Banana, Melem. Na 1. mestu naše Hit 10 liste ove nedelje nalazi se band Ritam Nereda sa pesmom Divan dan.
Skoro sat vremena je prošlo kako smo počeli emisiju, tako da moram da vas obavestim da je ovo kraj emisije. Došli smo do kraja 122. izdanja emisije Megafon Music. Naravno, ako ste nešto propustili, potražite nas na našem YouTube kanalu i Facebook profilu. Vidimo se sledeće nedelje.